Kao kad uđeš sklek, kao što ti kada ustaneš pa radiš ruke spojene, samo ih dižeš na napred. Ali nisu u skleku, samo stavim. Ne, znam, znam. Mogu mi to teško. I ovo mi je. Nemoj čovjek u sebe. Ću ti bolje ovo. E, to kad radiš. Probaj to. Staviš na napred ruke. Kako? Da staviš, kad skačeš, samo da staviš ruke. Ne, ne. Ovako. Da ih ne dižeš ovako, nego ovako napred. Što više gore, u visu. To? Da.